Epidemiološka situacija na području opštine Aleksinac je pogoršana u odnosu na prošlu sedmicu, a podaci o prvim pregledima i novozaraženim virusom korona, koji su se čuli na današnjoj sednici opštinskog štaba za vanredne situacije, veoma su nepovoljni. Od 803 testirane osobe, kod njih 198 je otkriven virus, što je povećanje za 102% u odnosu na prethodnu sedmicu, kada je pozitivno bilo 98 uzoraka. Povećan je i broj prvih pregleda, koji su na neki način i indikatori povećanja broja obolelih u narednom periodu. U proteklih 7 dana takvih pregleda je obavljeno 579, što je povećanje za 44% u odnosu na prethodnu nedelju. Danas čeka neizvestan period, potvrdio je epidemiolog dr. Rodoljub Živadinović, ukazavši na neke specifičnosti oboljevanja zaraženih u ovom periodu. Činjenica je da se ovaj talas novi ili, da kažem, neki kraj prethodnog izuzetno komplikuje, da je sve više obolelih, da rast ide mnogo brže nego što je očekivano i prema trenutnim prognozama, a shodno takvom ubrzanom rastu, mi ćemo već za 20 dana imati scenariju iz decembra i zato moramo još jednom da kažemo ljudima, shvatite da je situacija kritična. Bez obzira na to što ljudi ne razumeju, moraju da razumeju, inače ćemo doći u još goru situaciju nego što smo bili i pitanje je šta će se događati. Posebno je problem što imamo situaciju da se pojavljuju neki komplikovaniji simptomi, da bolest nekada i duže traje, ljudi vrlo često izađu iz bolnice, izlečeni, dođu kući, posle nekoliko dana krenu neki drugi simptomi, produbi se, opet završe u bolnici na respiratoru i, nažalost, imamo česte i smrti upravo zbog problema koje izaziva virus po pitanju pre svega koagulacije krvi. Zbog toga moramo da budemo maksimalno oprezni, da dozvolimo da se veliki broj ljudi razboli, da se što pre vakcinišu najugroženiji, da kažem, delovi stanovništva, kako bismo sprečili neke teže posledice. Opštinski štab, imajući u vidu trenutnu epidemiološku situaciju, na predlog komandanta štaba i predsednika opštine Aleksinac Dalibora Radičevića, zatražio je u naredne dve sedmice od inspekcijskih službi pojačan nadzor i praćenje na terenu, kako se i u kom obimu sprovode mere donete od strane Republičkog kriznog štaba. Pošto je evidentno da imamo drastično pogoršanje situacije i po najavama epidemiologa gospodina Živadinovića, očekujemo da za nekih 20 dana imamo sličnu situaciju kao što smo imali u decembru, pa je cilj da inspekcijske službe pojačaju svoj rad i svoju kontrolu kako bismo smanjili broj zaraženih na našoj teritoriji. I na kraju opet apel i upozorenje struke. Širenje virusa može da se zaustavi samo kombinacijom dve metode, vakcinacijom i pridržavanjem propisanih mera u borbi protiv širenja epidemije, nošenje maski, fizička distanca i pojačana higijena. Bez nekih rigoroznih mera mi ovo nećemo prevazići, to je činjenica i ja očekujem da Republički krizni štab donese neke jače mere koje će trajati bar nedelju dve minimalno da sprečimo da se ponovi decembar. Da situacija nije za posenjivanje, ukazuju i prognoze na nivou države, koje uopšte nisu ružičaste, a pojedini epidemiolozi kažu da su i katastrofalne.